Gdje ste rođeni? Evo nas nova klipnjača. Trebalo je malo odstajat, malo da se usafta. Ko meso kad staviš pacet dan prije. Čekaj samo malo da me ne satare neki FAP 13-14. Ili ne daj Bože još gore onaj 20-26. Trebala je tema odstajat. Trebala se usaftat, upacat, odradit. Ne možemo nazor samo snimat onako bez veze dok još ne razmislimo o ničem. Opet mi nekako smeće tu po autu šeta. Uglavnom, razmišljao sam malo kako ljudi pišu, jel me nije sramota da se vratim u Hrvatsku. Sad dosadam, brate mili, više, ali jel me nije sramota, kaže. Pa onda još kad saznaju, kaže, vraća se na selo. Aaaa! Majko moja mila! Pa jesi ti normalan, kaže, jel te nije sramota iz Njemačke, kaže, nakog grada. Mislim, i tu sam na selu, samo da kažem. Ali iz Njemačke, znaš, ipak kad ti su iz Njemačke, to je onda. Hej, kaže, jel te nije sramota da se vratiš dole. Ima tome sad već jedno 10 dana, ja razmišljam o tome. Samo o tome razmišljam, znači ništa drugo. Ništa drugo nego ja sjedim kod kuće, imam jedan čošak ili ti ćošak sa ć, sjedim na hoklici onome tronošcu i samo razmišljam, držim prst na čelu ovako i razmišljam. I evo do sad sam razmišljao i rekao idem sjest u auto da snimim video šta sam smislio. Kaže, jel te nije sramota? Imate pravo, ljudi. Svi ti koji su to napisali, koji su me savjetovali blagonaklono, što bi se reklo, ono blagonaklono savjetovanje. Želim vam reći da ste potpuno u pravu. Sramota me. Sramota me iz više razloga. Kako ja imam hrabrost i prva i osnovna stvar da svojoj djeci uništim život, kao što mi kažete, sramota me. Sramota me, toliko me sramota da mi dođe da plaćem. Kako ću im ja uništiti život? Bože dragi, isto ko što su meni moji uništili život pa me nisu odveli da živim u Australiju, Kanade tamo nekakve, Amerike. Vidiš koji su to bezobrazni ljudi bili. Nego sam ja sam morao ići, znaš. Katastrofa. Još mi je jedna stvar izuzetno sramotno. A to je što kad odem dole, oho, mutiram. Vidiš, nisam ja star, ja sam tek u pubertet ušao. To je što kad odem dole, onda neću voziti auto na kredit. Hehe, znaš ti koja je to sramota? Ako ne voziš auto na kredit. Jebem ti. Pa uzet ću makar motokultivator na kredit, samo da nešto na kredit imam. Ozbiljno. Samo da me sramota ne bude. Pa znaš ti koja je sramota? Sramota! Da se budiš ujutro i ne moraš ići na posao. Nego radiš nešto za sebe i živiš od tog nekog svog rada. Sad će mnogi reći, ne možeš, kaže, mogu, mogu. Riješeno već, ne sekirajte se. Ali me sramota. Sramota me što neću ići zarađivati za nekog drugog, nego eto, zarađivat će džubre za sebe. Krasću. Krasću, sve normalna stvar. Neću zarađivat pošteno. Kradeš, uzmeš i kradeš. Ideš okolo i uzimaš svašta. Da? Tako to ide. Inače, ljudi, niko ne radi ništa. Samo kradu svi. Svi sjede u saboru i kradu. I oni što dobro živu od svog rada, isto ne žive dobro od svog rada, nego kradu džubra. E, i zato će me biti sramota, odmah da vam kažem. Nevjerovatna sramota. Šta ti misliš koja je sramota kad staviš svoje meso fino imaš i onda sa tim svojim mesom ispečeš roštilj, pozoveš društvo. Pazi, još i društvo imat dole. Pa to je sramota, treba živjeti fino, bez društva, ko normalan svijet zapadni. Da se ne druže. Da prođeš pored komšije ko mula. Ništa mu ne kažeš, šta ćeš mu govoriti, to je neki tamo
ej, to je komšija, nije ti to, ne znam, nešto. Da, da, bit će me svega toga sramota. Pogotovo govorim, bit će me sramota te moje hrane. Šta ti misliš kad ti imaš svoje, pa onda to svoje meso koje znaš kako je hranjeno, da je u redu, pa ga staviš fino, baciš na roštilj, ono cvrlji, piletu glavu odsjećeš. Da, vjerovali ili ne, piletu se glava sjeće. Ja bi ga, ne možeš ga živoga staviti na roštilj, nije humano. Odsjećeš mu glavu, baciš fino onaj bijelo meso, karabatak, guzicu, fino na roštilj, pečeš. A ono se normalno peče, ništa se ne ucmrlji, ništa se ono ne uvlači ko ovo što kad kupiš tu u Reve, Norma, Getro, Metro, Aldi, Bog, Otac. Ono kupiš vamo meso, ono se uvuče samo u sebe. He, ali me bar nije sramota dok to meso jedem. Tamo će je biti za to stid. Ili svog paradajza kad imaš, znaš. Pa kad ga naštitaš onako. Jao! A ono sve miriši ko paradajz. A ne ovaj kupovnik kad kupiš paradajz, majke ti mile, misliš da je loptica za stolni tenis ili za obični tenis. Ne daj Bože za penis. Ja ne znam kako će to izdurati i izdeverat. Zbilja, bili ste u pravu. Veliko vam hvala što ste me odgovorili od mojih nakana. Pa šta ti misliš, sramota općenito? Kad se vratiš u svoje iz svijeta, sa zapada, vratiš se, pa ti onda komšije dođu i kod tebe i onako ti sve prstom u tebe uperuju, kaže, e, i idu, znaš, kaže, kako te, kaže, nije sramota da si se vratio tu na svoje, a ne želiš biti tamo ovoga plaćati 1000 eura stan. Joj, kako te, kaže, joj, kako te nije sramota. I onda ti samo onako se zacrveniš i kažeš, komšija, molim te, mogu li ja tebi plaćati što živim u svojoj kući 1000 eura? I onda on kaže, joj, ne znam, razmislit ću, ali sutra ću ti javiti. Ja sve gledam nekako, teško mi dođe uopće što sam i pomislio na te takve gluposti. Šta ti misliš? Ići u svoje, među svoj narod, među svoje ljude, pošteno gurat nekako, pošteno govoriti kako je, kako ti vidiš kroz svoje oči. I onda ti ljudi tako kažu da si bezobrazan i da bi trebao razmisliti o tome, kaže, kako te neće biti sramota, kaže, da se vratiš. Samo da se vratiš, kaže, na svoje, to je već poraz. Aha. Šta ti misliš, kaže, ošo, kaže u Njemačku. Ošo, kaže u Njemačku, naku silu. Naku državu, nako društvo uređeno i sređeno. I onda se, kaže, vratio. U ovu bijedu, kaže, tu će biti, kaže, tu će on nešto zaraditi, tu će on kao živjeti. Ehe, kaže, sramote. Sramota. Ja evo jedva gledam od sramote, stavio sam naoče, ali ne zbog sunca, nego od sramote. Sve mi nije jasno gdje mi je pamet bila da uopće tako nešto pomislim. Pa ima li išta divnije, ljudi moji, kad vi na zapadu fino dođete kod Švabe ujutro u 4 sata, recimo je meni počinjala smjena, kad mu dođete u 4 sata ujutro i odmah u 4 sata ujutro vi krenete raditi, nestajete do prve pauze i nikad zadovoljni, uvijek namrgođeni, samo misli na pivu svoju. Ja nikad ništa ljepše nisam vidio, majke i moje. Kakav život na selu, ljudi moji, pa nemojte, ja sam grdno pogriješio, znači ja se ispričavam iz dubine svoje duše, se ispričavam i evo, pogotovo ovima što mi govore za sramotu, bili ste u pravu 100%. 100% ste bili u pravu, znači mene duša i srce boli, otkud mi hrabrost uopće da tako nešto pomislim. Mene je sramota uopće kad pomislim. Mene je sramota kad pomislim na to šta sam pomislio. Pazi. Onda znate do kud je došla ta doza sramote. Ne znam ni sam gdje ću parkirat sada. Od sramote ne mogu parking naći. Evo. Ne znam gdje mi je pamet bila. Još jednom za kraj ovoga videa da se
da se ispričam svima koji su se našli uvrijeđeni kroz moje misli. Ispričavam se svima. Žao mi je. Živjeli moji rođeni. Aj čao. Svi, ima da vas sve bude sramota koji tako mislite. Vozdrav.